Jao, evo, gde je sve stigao, ljudi moji? Čak i u WC. Mislim, toalet. Mislim, kupatilo, kako god. Da. Ali mislim da ih nikad nije bilo ovako najezda. Najezda. To si dobro rekla, bukvalo najezda. Sa svih strana. Izviru, šta ćemo sada da radimo? Pa mislim, ajde, ja bih prvo njih izanalizirala, pošto ne znam u kojim su elementima. Uopšte, baš su mi čudini. Ima ih puno, evo, čuju se. Bukvalo su okupirali sve. Da. Pa to je moja četkica, e. Samo možda menjaš se četkicu. Pa moram da menjam četkicu. Evo ga, evo im glavnog. E, si sad i ti došao. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Vidi ga. Je li ti lepo da se kupaš tu? Uvalio se, lepo mu. Ima penu. Baš ga briga. Pa moram da priznam da ti zavidim, Elf. Ovi elfovi uopšte nisu mutavi, ja da vam kažem, ni blesavi. Ne. Ali tako su slatki, nekako ne možeš se ljutiš na njih. Što god urade, nekako mi slatko. Vidi, ono što su meni uradili kod kuća nije da ne mogu da se ljutim. Pokazat ćemo vam u jednoj od narednih emisija šta su nama sve radili po kućama. Svuda su došli. Svima. Pa da. Da, vidjet ćete. Makar ih nije bilo ovoliko. Ovo im je ono kao nedeljno kupanje. To. Rješili da se okupaju. Da se srede skroz. Da. Jovana, šta si htjela da pokažeš? Ja sam htjela da pokažem mog Sneška što sam napravila od tri rolne toalet papira. Kolaž papirom i jednom malom kapicom. Pa to slatko je. Što ću da napravim u kupatelju, ja ću biti ugrušenje. Iz tri dela ovako. Slatko. Jest. E, ima jedna forica, malo da se igrate sa ukućanima. Da napravite foru, malo toalet papir da napravite drugačije. Ovaj prvi deo bacite. Kao što su se pravile one pahuljice, e pa tako i malo iseckate toalet papir, fore radi. Udavit ćeš self. Iseckate s jedne i s druge strane, da dobijete ovako rupice. A sjeća se da smo radili kao klinci od kolaž papira. Pa brišite se ako možete. Jeli, znaš što je fora, da ti kažem odmah. Da, daj se briši, to je super fora. Nekom podmetnete ovako, ali zarolaš do kraja ovako. Da, da, da. I kao, zamisleno kreneš i... Uj, dobro da prođeš. Sandra je postala opasna, pazi. Koje ideje ima. Ja, si vidjela ovog tek sad vidim. Kojeg? Ovaj im je nešto zgrešio. Koji? Pogledaj. A ovi su se planinari. Pa da, planinari, jer su ga bezali, ja ne znam. Zalepili. Kako to da nazovem, zalepili ga. A vidi ovog. Čekaj. Uopšte možemo da ih sagledamo sve. Dobro. Hoćemo da napravimo i onu jelku jednu od toalet papira. Ajde. E, tako. Ništa kad imate tako viška toalet papira, šalim se, ovaj može posle svakako se iskoristi. Možemo da napravimo jelku, tako što ćemo da složimo u više redova. Što ti, Jovana, samo... Hoću, samo mi reći što treba da radim. Ništa samo slažemo. Kao piramidicu ono. Da. Tako i onda ih odmetimo. Aha, dobro fora, sviđa mi se. Jeste. Možemo ili girlandom, a možemo i ove ukrase da iskoristimo. To može i malo za zid da stavimo u kupatilu. Može, može. Možda kupite onako malo više, pa tako vam stoji. Pa tako stoji, pa da. Pa što fali? Ništa. No je. E pa, nije loše, simpatično. Baš i slatko. Da, da.